Patka. Patka. Da, tako je. Imamo 6 malih patkica. Koja patka je velika, a koja patka je mala? Da li znaš? Znam. Ovo je velika. Velika? Tako je. A ovo je mala patka. Velika i mala patka. Mama patka i beba patka. Beba patka se sada nalazi na mami. Na mami.